šta ćemo dobiti rođenjem ne možemo birati, na koga ćemo ličiti, da li ćemo naslediti neki zdravstveni problem. Ali možemo birati kako ćemo se ponašati, da li ćemo se boriti, da li ćemo odustati i dozvoliti problemima da budu jači od nas. Naša gošća je kao vrlo mlada odabrala borbu kao model ponašanja i postala je dama kojoj treba aplaudirati, jer je dokazala da se borba isplati. Rođena bez ruku, ali bez jednog ograničenja, jer je ona tako htela. Danas je sa nama Dejana Bačko, slikarka i para-tekvondo šampionka koja se bavi i streličarstvom. Dejana, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. A sa nama je i Dejanina velika podrška, njen partner Marko Nežić. Dobro nam došao, Marko, hvala što si sa nama. Vi ste jedan divan par koji je nekoliko godina zajedno, koji se međusobno podržava i mnogo lepo funkcionišete. O svemu ćemo o tome pričati, o borbama i o padovima i o uspesima. Ali, Dejana, ti si para-tekvondo šampionka. Možeš da nam kažeš da se prvo pohvalimo za jedan aplauz, koje si to medalje osvojila? Kakvi su uspesi bili? Pa, ima brojnih uspeha, ali 2019. sam postala po prvi put svetski prvak. Bravo, bravo, bravo. I odbranila sam svoju titulu baš prošle godine, isto u Istanbulu, tako da po drugi put svetski prvak. U tekvondo. Da, u para-tekvondo. Je li ti uspesi pratio streličarstvo tako tebe ili... Pa, ne baš. To smo na početku, jel? Da. Mislim, dugo sam u tekvondu i tako da opet nije preko noći uspjeh. Tu se naravno mnogo i treniralo i treba da se da i ta neka i borba i želja za uspjehom i imati neki cilj. Meni je bio cilj prvenstveno da odem na paraolimpijske igre u Tokiju, ali s obzirom da nije paraolimpijska kategorija, krenula sam da se bavim i streličarstvom pored toga, tako da mi je za cilj da 2024. odem u Pariz na paraolimpijske igre. Kao streličarka. Kao streličarka, da. Dobro, onda da se vidimo kada prođu te paraolimpijske igre, da nam doneseš neku medalju, pa nego šta. Obavezno, dogovorila se. Ne može bez medalje. Pričat ćemo. Puna života. Veliki si borac, pričat ćemo i o slikarstvu i o tome kako si uopšte se opredelila da se time baviš, ali da nam kažeš za sve ove godine, da li ima nešto što ti želiš da možeš, a ne možeš, što nisi sebi omogućila? Dobro pitanje. Pa ono što ne mogu, a volela bih naravno, da zakopčam farmerica, ali znam da je nemoguće, ali to je Marko da mi pomogne, tako da, eto. Pa kratak ti je spisak, hoću da kažem da si poprilično, ako je to jedina stvar koju ne možeš... Pa jedino to, sve ostalo mogu, jer sam sve naučila nogama da radim, tako da, ne znam, za mene je nebo granica, tako da... Je li nebo granica? Nisam džabe devojka sa krilima. Tako je, ti sebe zoveš devojka sa krilima, a zašto? Pa... Zato što možeš da poletiš tamo gde želiš ili... Tako i zato što umjesto ruku imam krila. Tako sebe vidim i... E sad, ja tebe moram da pitam, je li tebi to što ne imaš ruke kao svi drugi, je li to tebi nekada smetalo? Jesi li se ti zbog toga nekada osjećala drugačijom odnosu na drugi? Pa u početku mi je smetalo, naravno, mislim... To je detinjstvo neko koje ne bih voljela da pričam, ali uglavnom mogu da se osvrnem na to da je bilo i ruganje i svega. I ipak nije lako da se izboriš sa tim, ali kad odrastiš i kad shvatiš da jednostavno tako si rođen i moraš da prihvatiš sebe. Ja sam prihvatila sebe i kad prihvatiš sebe, onda prihvatiš sve. Tako da ne znam šta drugo da kažem. Kada prihvatiš sebe, kako prihvatiš sebe? Neki ljudi koji nemaju nijedan problem vrlo teško prihvate sebe, stalno im nešto smeta. Kako čovek prihvati sebe? Šta si ti sebi govorila pa si prelomila to i prihvatila što kažeš sebe? Što bi ja rekla, Bog mi je oduzeo ruke, ali mi je dao taj neki veliki talenat, a to je slikarstvo. I kao mala krenula sam da se bavim i slikarstvom i krenula sam i da crtam. I to me nekako ispunjavalo u životu i to me valjda vodilo kroz život. I ta neka volja i borba da se dokazujem drugima da mogu,
ti si završila akademiju, ti si diplomirana slikarka i hoću da te pitam koliko je stvari bilo teško savladati slikanje nogama. Ti nogama slikaš i to radiš savršeno, ali koliko je godina i truda bilo potrebno da ti dođeš na taj nivo da zaista je to neverovatno kako te slike izgledaju? Pa sad, kao što sam i pomenula, Bog mi je dao talenat veliki i na tome sam mu zahvalna iskreno, jer ne znam šta bih drugo radila. Mislim, naravno imam i privatni biznis sa momkom, ali slikanje je ta neka prva ljubav i kao mala sam učila da slikam naravno nogama i mama mi je kupovala razne slikovnice, sad da se ne bi ponavljala non stop, ali imala sam i svoje profesore koji su me naravno učili i tehnikama i kako da slikam i te neke mrtve prirode, životinje. Mislim, znam da slikam i portrete, među njima se našao i Novak Đoković, ali iskreno ono što volim najviše da slikam, to su životinje. Jel' tako? Da. Voli životinje. Da. Sad ćemo pričati o tome kako je izgledao fakultet i škola i kako si ti uopšte polagala te ispite, ali moram da pitam Marka, kakva je Dejana? Jel' Dejana borac? Jel' Dejana razmažena dama? Jel' Dejana jaka dama? Kakva je? Sjajna. Kratko. Kratko i jasno. Kratko i jasno sjajna. Pa sve što čoveku treba i što može da očekuje, to tako je. Dobro, ja sam nekad i razmažena. Možeš slobodno da kažeš. A zašto si razmažena? Pa ponekad, na primjer, nešto što mogu stvarno sama da uradim, ja da odem kod njega i kažem da nešto ne mogu, a on u stvari zna da ja to mogu, ali ipak popusti pa uradi to nešto. Pa ljubav. Iz ljubavi ti sve radi, jel da? Da ne bude da nisam koristan. Da. Da. Ali stvarno da nam kažeš kakva je Dejana, kako ona iz svojih kriza izlazi. Pretpostavljam da si je nekad ih video i kad joj je teško i kad možda i plače. I to je sve normalno jer ljudi smo od krvi i mesa. Ali kakva je ona u tim svojim krizama, kako se podigne, pričamo naravno o toj borbenosti koja je evidentna? Pa ona je toliko ojačala svoj karakter od tog momenta kad smo mi počeli da se zabavljamo, tako da nije da nju sad treba tu neko da diže, ne znam šta i tako dalje. Tako da je sjajan je lik sama po sebi. Ono, ja sam tu uvek kao podrška, ali šta god da joj treba, mislim da se sama izbori za to. Jel' tako? Da. Ne treba joj potporni stup. Pa i može i ne mora. Može i ne mora, ali ne bi bilo loše. Voli da ima, ali i ne mora. A voli da ima, jel' tako? Da. Marko, da nam kažeš kako je počela vaša ljubav. Vi sada živite zajedno, ali tako, i vrlo ste usmereni jedan na drugog, volite se, ali kako je sve to počelo? Kako su izgledali ti prvi trenuci kad ste se vas dvoje upoznali i zaljubili? Pa 2018. pravio sam neku edukaciju na polju ishrane i svega toga i tad sam upoznao, mislim, video Dejanu prvi put i radio sam neko sa ljudima merenje sastava tela. I da bi se izmerio sastav, trebala je vaga da se stane se dole bosom nogom i trebala se uhvati sa rukama. I onda mi je bila dosta interesantna ta situacija jer nije mogla da se izmeri i hoću opet. I onda 5-6-7 puta na vagi, rekao, čoveče, ne može, ali ona ne priznaje sebi da ne može bilo šta. Tako da tu je prošlo neke 2-3 godine i onda smo se tek posle toga počeli zabavljati, živeti zajedno i tako dalje. Aha, znači prošlo je ipak neko vreme kada je počela ta ljubavna priča. Da, mislim, nismo bili u nekoj komunikaciji, pratili smo se možda i tako dalje, ali od 2020. za novu godinu, tad smo počeli da se zabavljamo. Nova godina presudna, jel da? Da. Pred koronu. Da, pred koronu. I tamo nas je korona spojila jer smo odmah počeli da živimo zajedno, tako je bilo najpraktičnije. Jel? Da. Zbog izolacije i svega, tako da. Dejana, kako izgledaju ti, kaže Marko, ti možeš sve, ti sama sebe ojačaš, podigneš i tako dalje, ali kako su izgledale te krize? Svaki čovjek ima krizu, bez obzira kakav problem da ima. Kako si se ti podizala iz tih kriza? Ko ti je bio najveća podrška pre Marka, na koga si mogla da se, što bi se reklo, celom svojom težinom nasloniš? Pa, tokom odrastanja, naravno, bila mi je mama, ali naravno svakako porodica je uvek najveća podrška, ali naravno tu su i prijatelji i trener je isto bio uz mene. Tako da, uglavnom uvek sam imala podršku od prijatelja i eto sad i od momka, tako da. Ali ono što me motiviše, to su ljudi. Ljudi koji su uspešni, kao na primjer Novak Đoković, Ivana Španović, ili sasvim neki obični ljudi koji su uspešni u svom poslu.
da li to bio sport ili neki svoj privatni biznis, ali uglavnom uspešni ljudi ili, na primjer, kao Nik Vujčić. Ja, tako je, tako je. I on je velika motivacija i njegova je priča i borbenost takođe velika motivacija. Dejana, ali možeš ilustrativno da nam objasniš kako izgleda jedan tvoj dan? I šta ti to sve možeš nogama, odnosno šta si sve usavršila, znamo da fenomenalno slikaš nogama, ali šta još to možeš? Rekli si nam jedino što ne možeš da kopčeš farmerke. Da. Sve ostalo možeš, ali šta radiš i kako to izgleda? Pa uglavnom ono, ustajanje, iako volim da spavam naravno duže, ali uglavnom ustanem oko 7. Pola 8 i to jedva. Mislim, jedemo, naravno, doručkujemo. I ko kuva, izvinite, molim vas? Pa Marko priprema doručak. Mislim, brzo i lako, tako da... Doručak nam je šik, tako da... Da, nije neka priprema. Da. A Dejana, je li inače kuvaš? Ne. Ne. Dobro, iskreno, dobro. To je još jedna od stvari koju ne radiš. Ne voliš, jel? Ne volim, iskreno. Uglavnom, doručkujemo taj šejk koji ja, naravno, mogu da pripremim. Kažem, brzo i lako se priprema, tako da nije neka filozofija. I uglavnom, slikam tokom dana i, ono, na primjer, odimo na piće sa drugarima. Uglavnom, eto, to streličarstvo, ono, trening od 5 do 7, uglavnom, bude i tako izgleda moj dan. Druženje, jel tako? Sport, da. Slikanje i ono što u stvari i voliš i u čemu uživaš. Ali ove neke svakodnevne stvari, mi se to pokušavamo da zamislimo, mi normalno ustanemo, obučemo se, okupamo se, izađemo, vratimo se, ne znam, vozimo. Isto tako i ja. Jel tako? Pa naravno. Jesu da vidimo sa rukama, ja to sve sa nogama. Jedino to što ne mogu da zakopčam farmerice, ali uglavnom kad sam kući, budu helanke ili trenirka, što mogu sasvim normalno da samo obučem. Je li tako? Da. E, kada si sada vratila na sve ove godine unazad, sada imaš 28 godina, je li tako? 27. Još malo 28, da ne dodajem kakva sam žena, dodajem godine ženi. Sramno je bilo. Ali kada bi vratila sve ove godine unazad, kada si imala najveću krizu koja je tebi onako da zapamtiš, kažeš, najbolnije, kada si mislila da ćeš se baš teško podići iz te krize? Ušte je bilo tako nešto kad te nešto baš bolelo, pa je bilo teško da se oporaviš od neke situacije? Pa nije sad baš nešto bilo veoma bolno, ali tokom odrastanja, to ne bih hvala nikada da se prisetim i ne volim o tome da pričam, tako da... Pa da, nećemo onda o tome ni pričati. Ako je to tebi bilo bolno, pretpostavljam da su to sve ono što možemo da zamislimo, ružni komentari, dece, okoline i ostalo. Ali šta bi ti rekla tim ljudima koji imaju predrasude? Pa da ne sude odmah kad pogledaju osobu, nego prvo da je upoznaju. Što bi bilo dobro. Jer nekad izgled zna da prevari. Vrlo često prevari. Vrlo često. A Marko, kada bi morao da opišeš Dejanu u nekoliko reči, da kaže šta je njena suština, kakav je njen karakter i kakva je ona ova osoba, šta bi rekao? Pa borac. Borac? Ako postoji ta reč, i natlija. I natlija, ali tako? Da, da. Jer evo sad za te situacije od ranije, mislim, pošto mi dosta pričamo, definitivno, kad neko kaže da nešto ne može, to je odmah rešeno, već urađeno. Tako da... Ako je neko postavi, na primjer, izazov i kaže, ma mislim da ti to ne možeš, je li tako, to je odmah inat. Bilo je, sad, pošto se ubacio, naravno, bilo je to i kad sam bila mala. Govorili su kako ja, na primjer, ne slikam te slike koje slikam i onda sam sama sebe snimila ceo video kako ja slikam nogama, da bi dokazala ljudima da ja jednostavno slikam. Na primjer, to je neki moj inat i tvrdoglavost. I to ti je pomoglo, sigurno. Pa, naravno. I naklija. Lepo ga je. Da. E sad, Dejana, završila si fakultet, je li tako? Voliš da slikaš, ali da nam kažeš kako izgleda školovanje. Je li tu bilo nekih prepreka u smislu odlaziš na časove, na vežbe, na kako sve uopšte izgleda? Počeš od osnovne, srednje, pa je li do fakulteta? Dakle, kako učiš, kako polažeš ispite? Pa evo, na primjer, kad sam upisivala srednju školu umetničku u Novom Sadu, to je naravno postala prepreka za upis, naravno. S obzirom da sam ja prijemni savršeno odradila. Praktični deo, jel? Slikanje? Tako je, slikanje. Bilo je to i vajanje, koliko se sećam. Iako prvi put sam vajala i nisam imala pojma ništa, iskreno, pogotovo prvi put nogama vajam. Mislim da sam je jedina osoba koja je te nogama vajala na prijemnom. I imala sam od mogućih 100 bodova, imala sam 98 i... Bravo, mlada dama! Hvala. I bez obzira na te bodove, mene je direktorka samo stavila ispod crte,
posle svih tih, naravno, dece koji su isto radili prijemni i stavila me ispod crte zato što, eto, nemam ruke. To je neka predrasuda bila i ja sam bila jako razočarana i najviše jako besna zato što opet se gledao taj izgled i to, na primjer, neko ko ima ruke ne može da upiše tu školu. To je bila ta rečenica te direktorke i, mislim, naravno, ja sam zahvalna moje majci jer ona se izborila i da završim i redovnu osnovnu školu i redovnu srednju školu, jer opet da nije bilo nje, ja možda ne bi ni završila redovne škole, što bi ja rekla. Tako da. Mama je bila podrška. Velika podrška, da. Tako da sam ja i upisala na kraju i srednju školu. I umetničku ili neku drugu? Da, srednju umetničku školu. Iako su tu ponovo postale te neke prepreke, bila je ta jedna profesorica koju nisam voljela iskreno, koja je rekla da, na primjer, ne mogu da radim linores, tu neku grafiku, što mi je rekla, na primjer, da treba da radim nešto na kompjuteru. Ja sam rekla da sam ja htjela da radim nešto na kompjuteru. Ja bih upisala neku srednju školu gde je samo kompjuter, ali ja to nisam želela. Meni su ipak boje i četkice, to je neki moj život. I Nisam se onako stidela da pokažem zube, što bih rekla. Tako da, rekla sam je tako i to su bile te neke prepreke, ali uglavnom to se sve prevaziđene. Da. A je li bolje prazniš tu negativnu energiju koju svako od nas ima? Kroz sport ili kroz slikanje? Pa nekad bude i kroz sport, a nekad i kroz slikanje. Sad sve zavisi šta bude u tom momentu, ali kad sam baš jako besna, s obzirom da pre nisam trenirala taekwondo, onda je kroz slikaštvo, ali kad sam krenula i taekwondo da treniram i sve, i onda se tako iskalim taj sav bes na taekwondo, udaram u tu lutku ili kad mi trener drži fokusere i onda u meni je lakše malo, ali da. Sam se rekla, odumaš i lutku i trenera. Pa da. Dena, oko čega se ti nerviraš? Šta po tebi, posle svih ovih godina borbe, različitih borbi i fizičkih i sa predrasudama ljudi, šta je za tebe zaista razlog za nerviranje? Oko čega se treba nervirati po onome što ti, po tvojom iskustvu, po onome što ti misliš? Pa, uglavnom, ne nervira se baš jako, ali iznerviraju me ljudi koji mi kaže da ja to ne mogu. Ta rečenica ili ne možeš ti to. I Natalija, što kaže Varka. To me jako iznervira, iskreno. Jedino to. Uvijek se sklanjamo od nekih negativnih ljudi, jer to ipak se prenosi i ipak je bolje s ljudima koji su pozitivni, kao ti, na primjer. Hvala mnogo. Baš mi znači ovaj kompliment. Nervira recimo kad sediš sa nekim i neko krene da se žali na neku stvar pored Dejane i tako dalje i onda ne podudaraju mi se te dve stvari da sediš na istim stolom i da se ljudi non stop žale i tako dalje. Ili, na primjer, kad me neko sažaljeva, to isto me tako malo iznervira, ali to nekako i prevaziđem, ali ovo kad mi kažu da ne mogu nešto da uradim, to mi nekako baš iznervira. A koja vrsta sažaljenja ti smeta? Pa ne znam, tipa, sad, to je bilo pre u detinjstvu, to sažaljevanje. I to sve tako da se, na primjer, prijatelji, to pre kad je bilo detinjstvo i to sve, druže se sa mnom i sažaljenja. Meni to iskreno ne treba. Ja volim više s ljudima da se družim koji me prihvate tako kako ja jesam. Da, na primjer, da mi ne treba ništa, nekakva pomoć da mi je, kad mi treba, ja ću reći, ali kad mi ne treba, ne treba mi iskreno. Kao što i on, na primjer, kad smo se upoznali sve, uopšte nije sad ono, nije bio napadan i rekao da ti treba ovo pomoć, ti treba ono, nego jednostavno pusti me da uradim to što mogu, ono što ne mogu, ja mu onda opet kažem da jednostavno da mi treba. Eto to nešto. Ne znam da li smijem da pitam to, ali čini mi se da je Dejana malo jača od Marka. Odem ja jedno prepodne na trening i uhvati nju, tako vjerojatno sve žene, ne često, ali povremeno, uhvate bubice da sprema. Da sprema stan, kuću, nebitno je, da. I odem ja na trening 3 sata, vraćam se nazad, a ona tako često voli da slaže i četkice i boje i sve onako. Da bude pod konac. Da, pa onda, iako je sve pod konac, može da se premesti na drugo mesto, da bude razlike. Malo je bolje, da. I ja odem na 2-3 sata i vraćam se unutra, frižider, šporet, orman, plakar izbačen na terazu. Sve sama. Da.
Mislim, meni je, ne mogu to da gledam, ja ne bi je pustio tako, ali ne može čovjek da... Bila je lukava kad si otišao od kuće, ona je se... Da, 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 da. Mislim, ja samo nju zamišljam kako guraš špored. Mislim, ne mogu da me... Tako da malo jeste jače. Žao mi je što to nisi snimio, da to možemo da vidimo. Da, da, da. Marko, koliko te Dejana promenila? Je li uticala na tebe za ove dve i nešto godine da si sada ti, u stvari, drugačiji čovek? U odnosu na period pre nego što si bio sa njom? Pa jeste, puno bogatije onako iskustva i to. I dosta putujemo i tako dalje. I to je ono što ona kaže, ne volimo kad pročinamo komentar, recimo jadna ona ili ne znam šta kako, ili kao svaka tebi čast i tako dalje. Ali stvarno meni nije ništa sad nešto naporno, teško i tako dalje. Treba da se čestita, sve je apsolutno normalno i čak što više bolje nego normalno. Tako da... Puno ovo volimo. Bolje nego normalno. Da, da, da. Bolje nego normalno. A kada plače Dejana Bačko? Kada plače onako baš, što bi se reklo, iz sve glasa? Marko, pomozite nam, molim vas. Razmišljam kada sam posljednji plakala, stvarno ne znam. Ne možda se setiš. Ne, ja sam već sve. To vidim. Da, ne znam, stvarno ne znam. Sad razmišljam. Seća Marko kad je zatekao Dejanu da plače posle. Retko, jel? Mislim, desi se, ali retko. Tako da ovaj, nisam baš neki ekspert za te vađenje iz kriza i tako da. Tako? Da, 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 da. E sad, nadam se da nećete se naljutiti što ja sad pitam ovo i možda zadirem u intimu, ali da li planirate neko proširenje? Nema... Neku bebu, da li Dejana sebe zamišljaš kao mamu? Kao ja sam najveće dete. Šalim se. Pa mogu sebe da vidim, iskreno mogu. A sad to za proširenje, polako što bi rekli. Požuri polako. Da, ne žurimo nigde. Jesi rekla mora da postoji cilj, je li tako? Tako. Da li je to jedan od ciljeva? Pa jeste, naravno. Hvala. Tako je, hvala. E sad, ja moram da te zamolim još jednom da nam pošalješ jednu poruku za kraj. Šta je za tebe važno u životu? Na što ljudi da obraćaju pažnju? Sami sa sobom u svoja četiri zida. Pa da sad ne bi ponovo ponavljala volja, borba za život, ja mogu da kažem svoju poruku. Koristite osmih da promenite svet, nemojte da svet promeni vaš osmih. Ja mislim da je ovo najbolja moguća poruka za kraj. Marko, hvala ti što brineš o Dejani. Dejana, hvala što brineš o Marku. Budite tako srećni, razvijajte zajednički život. A ja se nadam kada dođe ta prinova, da ćemo se ponovo vidjeti u ovom studiju, da malo popričamo. Zajedno, da. Zajedno, tako je, tako je. Da pričamo o izazovima roditeljstva. Hvala vam, puni ste života i divni. Želim vam svu sreću i dobro zdravlje. Hvala. A ja se nadam da je i vas ova priča oraspoložila i motivisala, jer volja za životom mora da postoji.